Leca, evo ruk. Hvala. Dobro, naplatio si ono iz prvog poluvremena, ali mogu ti kažem da je taj tvoj gol u stvari stavio tačku i na terenu, a i gore na tribinama. Drago mi je da sam se iskupio za onaj promašaj sa početka utakmice. Eto, kao što ste rekli, taj god drugi gol je malte ne prelomio utakmicu, to nam je trebalo, to smo se dogovorili u poluvremenu da damo što pre taj drugi gol. I znali smo da će sve odmah automatski da bude posle lakše, tako se izgleda ispostavilo. Ono što nas je nekako, makar evo ja tako doživljavam život, zabolilo, to je da su oni nekako došli, možda su imali pravo, kao neki favorit, lider, tako se ponašala i publika gore. Međutim, vi ste ih kaznili i na neki način pokazali ipak da je radnički radnički i da će biti. Tako je. Ti si dete god... ovde, si odrasao. Da, koje god ekipe ovde dolaze u Pirot, mogu da dolaze na bilo koje načine, ali zna se da je radnički kod kuće uvek favorit, bilo sa kim da igra. Tako da uvek su ovde dobre, teške utakmice za bilo koju gostujuću ekipu, tako da mi smo eto i danas pokazali da su možda pogrešili ako su došli na neki način koji nije bio adekvatan. Lave, bravo. Hvala puno. Evo rukom.